Dragi bikovi, dobrodošli. U narednih nedelju dana, ono što vidim za vas, to je da je na dnevni red došlo raščišćavanje nekih blokada koje su bile prisutne u prethodnom periodu. Da kažem, neke teške stvari koje su, da kažem, vama možda teško padale da se odrade, obave, bilo da je u pitanju neki bitan razgovor, bilo da je u pitanju neki posao, poslovni zadatak koji se mora odraditi, bilo da su to neke obaveze koje imate, a koje ste onako zanemarivali, gurali pod tepih, a tiču se lično vas. E sad je došlo vrijeme da se pozabavimo onim stvarima koje do sada nismo mogli ili želeli da odradimo. U suštini je ovo dobra stvar zato što se fokus stavlja na ono što je zaista bitno i važno i što jel mora da se reši, odradi, obavi. Kada ovo budete uradili, a mislim da ćete uraditi onako sa dovoljno snage i da kažem nekog sistematičnog pristupa toj određenoj stvari, vama sledi jedno veliko rasterećenje i olakšanje koje će vam prosto otvoriti neke nove vidike koje će vas onako energetski malo osnažiti i na neki način promeniti perspektivu dosadašnjeg posmatranja na bilo tu određenu situaciju, bilo na onako generalno svet oko sebe. Tako da ove nedelje se naoružajte, ne bih rekla strpljenjem, ali budite svesni svoje snage, znajte da vi to možete i mislim da ćete imati dosta čak i nekih sretnijih okolnosti koje će vam pomoći u rešavanju tog nekog problema vašeg ili bavljenjem te neke situacije koja je vama bitna. Imaćete i jedan bitan razgovor, onako intiman, može biti malo teži, ali bit će onako konstruktivan, kako bih rekla, jer posle toga će se dosta stvari razjasniti i bit će vama samima jasnije na čemu ste, gde ste i ono šta treba uraditi, ne treba, šta je do vas, šta nije do vas i tako dalje. Dakle, jedna jasnoća sledi nakon ovih dana koja će biti onako, kažem, može biti izazovnije, ali imaćete, kažem, i sretne okolnosti koje će vam tu nešto pomoći. Imaćete dosta snage i upornosti i volje da se uhvatite u koštac sa ovim izazovom i izaći ćete iz svega snažniji i rasterećeniji, kažem, bit će vam sve jasnije. Toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste odgledali video. Želim vam puno sreće i uspeha u svemu što radite.